Pa vidi, inflacija koju oni prikazuju bila je kao 16,1, sad je kao pala u junu je pala na 14,2%, to je svi podaci, sve ulazeći u emisiju, uvek dolazimo u emisiju pripremljen. Znači, ono što ljudi ne prate, jer to nije njihova struka, znači nama koji to pratimo i koji smo tolike decenije... Da li su prvo tačni ti podaci? Ne. Znači, podatke, znaš šta je još suprotnost, to je neverovatno, aljkavost birokratije. Ti imaš, recimo, ministarstvo financija i sad ima svoje sajtove i tu imaš biltene, sve, i imaš sada Narodnu banku Srbije i imaš sad, isto tako, statističke podace, makroekonomske podace, svi podaci i imaš Republički zavod. Te tri državne institucije imaju različite podatke. Što govori da oni ne mogu da usaglase između sebe kako lažu Nikad lažu. i postavljaju. Ništa to nije specifično Srbije, to razne federalne američke rezerve prikazuju, sad će, baš ovo mi snimamo u sredu, sad će za neki sat vremena se Fed oglasiti, sad će opet reći inflacija 3,1%, a to apsolutno nije tačno. Oni su promenili metodologiju iz 80. godine. I sada ne bi ulazili u to, znači metodologija. Znači, A treba objasniti malo to. Evo, zašto metodologija? Ti uzmeš u proseku, znači, u proseku svi jedemo sarmu, je li tako? Kada uzmeš, to je najjednostavnije objašnjeno. Nije skočilo, pala je... Ferrari je pao, na primjer, cena. Pazi, imam... A koliko nas kupuje Ferrari? Za Ferrari, Rolls Royce i ove skupe automobile, prodaja je od 2019. od pandemije povećana. I to značajno. Prema tome, to nije merilo. Dalje, znači šta oni rade? Znači oni jednostavno ukrštaju ono što se ukrštate, ekseri, ne znam, sad je došlo do pada cena građe, ovoga, onoga, a ono što udarno na životni standard, recimo imaš da lekovi ne ulaze, imaš da ništa od kulturnog nešto ne ulazi, ništa, znači ono što tebe, to je hrana, znači tu je inflacija u Americi između 16 i 18%, čak i 20%, 20%, jer je na najbolji parametar, da bi gledalci pratili za, recimo, na američko tržište, parametar inflacije ti je zatezna kamata na minus na kartici. Jer bankari to neće da ti daju pare, jer tu oni uzimaju, ono, i to je prešlo 20%. Znači, ti imaš karticu i ostaneš dužan na kartici 1000 dolara i oni ti obračunavaju 20% kamata. E, to ti je inflacija. Što se tiče Srbije, prava inflacija kad ode, znači, ne treba ti nikakav ekspert, odeš recimo u rad. Znači, ostavi ono što si kupio danas i za godinu dana ćeš da vidiš koliko to košta. Znači, to u hrani se to kreće između 60-70%. To je suština inflacije koja pogađa narod i koja dovodi do toga da jednostavno ovakav sistem je neizdrživ. Kako opstaje ovaj sistem? Znači, kad uzmeš budžetske deficite, gledaj se to, prošle godine, recimo, spoljnotrgovinski deficit, to je za građane, ono što je otišao novac direktno iz Srbije, to je 14,4 milijarde evra. Znači, mi smo dali 14,4 milijarde evra. Na kamate smo dali, država oko 1,2 i privreda, građani i ostali, znači oko 2,5 milijarde na kamate. To je 2,5 i 14, to je 16,900. 16,900 smo dali na kamate. Zatim imaš budžetski deficit od 2,6 milijardi, zvanično. Znači to je 19,5 milijardi evra. A ukupan budžet je 14 milijardi ili ove godine će biti 15 milijardi evra. Znači, to je ono što je suština, ako sam najjednostavnije objasnio. Kako to ne može da funkcioniše? Pa oni kažu, pa dobro, ali kako funkcioniše? Pa da funkcioniše zato što se zadužuješ. Znači, on se konstantno zadužuje. I taj dug je, znači, sad je spoljni dug već prešao 45 milijardi. Spoljni dug, 45 milijardi. Državni spoljni dug je prešao 45 milijardi. 15 milijardi je dug građana. Znači, opet ti građani moraju da vrate i ovo. To je 60 milijardi. 16 milijardi je dug preduzeća u kojima ti građani rade. Opet građani mora to sve da stvore novu vrednost. Znači, to je 76. Preko 6,5 milijardi je dug banaka. Koji ponovo građani mora, jer banke su... Znači svaki gledalac oko 20.000 evra, ako sam dobro razumio. To je 70, to je, to koliko smo rekao, 82,5, 83 milijarde. Onda imaš dug koji nije plaćen izvoznicima, povraćaj država nije platila, to je preko 3,6 milijardi, to ti je 85,87 milijardi. Onda imaš izdate garancije, to ti je za EPS, to ti je za Srbija gas, to ti je nešto 2,5 milijarde, to ti je 90 milijardi. I minimum,
Ljubo, minimum 5 milijardi su na stranim direktnim investicijama. To je minimum, čitav tim naš koji je oko prelazne vlade, profesor Komazec, profesor Ivan Pajović, profesor Mitrović, Peđa Mitrović, profesor Dragan Škobalj, doktor Jovo Drobnjak, Paravinja i tako dalje. Znači, čitava ta naša ekipa je izračunala, Dragan Radović, znači, sve, čitava ta naša ekipa je izračunala upravo ovo. I sad ti imaš, znači, sa svi tim, to je sada što je, oni što prikazuju, a prikrivaju. Zamisli kad budu pali i kad se uđe unutra, šta će tu sve otkriti. Znači, to je već 95 milijardi. A BDP, oni, ono što stvorimo toku godine, oni prikazuju na 60 milijardi, što je van pameti. Recimo, bio je prošle godine, bio je 2021. 53 milijarde i onda je skočio na 60 milijardi. Ti kaš, dobro, skočio, koliko je to? Aha, to je 13% je skočio. A onda vidiš da oni prikazuju 7,1% da je došlo do realnog sklata BDP. Znači, oni toliko lažu da oni sada, znači, oni kažu, realan BDP je skočio 7,1%. Dobro, koliko je bio u 2020? 53 puta 7,1, pa kako je to 60%, 60 milijardi? Kad je to 13% skok. Znači, do te mere to je jedna piljarska računica, znači, oni su bahati, oni su pohlepni, oni su bezobrazni, imaju iza sebe američkog namjesnika ovde i imaju komesare Brisela i oni misle da će tako do veka, a građanima će doći račun na naplatu drastičnim padom životnog standarda koji je već pred nama. Pomenuli ste Brisel, Washington, sada vidimo i norveška ambasada obaveštava zaposlenu EPS-u da ne moraju da brinu o svojim radnim mestima. Pa naravno. Kakve veze ima norveška ambasada sa elektroprivredom Srbije? Pa idemo dalje, nema svoje. Znači, vidi se, znači, mi imamo jednu potpuno sumanutu ličnost na čelu Srbije, građani to gledaju kao da se to radi o nečijoj drugoj imovini, o nečijoj drugoj sudbini. Srbija je na rasprdaji, po čitavom svetu je opšte smejurija i sprdanje kad se pojavi predsednik Srbije, znači, oni zovu ga velikim lažovom, znači, čovjek koji patološki laže. Videli smo u slučaju sada da je izašao čovjek, izađe čovjek i kaže, o, gotovo, ruska, bit će proboj ruskog odbrane, Ukrajinci će sada osvoje u narednih dva dana, a onda će Kurti sa njegovim da krene i on savjetuje Srbima da se što pre evakuišu sa Kosova i Metohije. Mislim, ako to nije čin za hapšenje, veleizdaju i ostalo, pa onda o čemu mi pričamo. Znači, postoje u visoko sofisticirani financijskim tržištima sveta postoje takozvana hapšenja krivične odgovornosti za insajdere. Primera radi. Ja igram na berzi, a ti si na berzi čovek koji ima podatke. Ti ako te podatke dođeš u kafić kod mene i kažeš mi te podatke, ja sutra imam prednost na trgovina, to se smatra teškim krivičnim delom, obojica dobijam, tu su zatvorske kazne preko 20 i više godina. Ovo izdaje države. Prema tome, potpuno se slaže, kod nas je sad u tim naš i profesor Davor Kalažić i tu se, oko prosvete, tu se slaže sa njim, da rekao, znači, ne ostavka, nego hapšenje. Znači, cela ta ekipa mora da bude pohapšena i da odgovara po zakonu, zato što 6. oktobra, ono što sam ja odmah predlagao, da se uhapsi nekoliko hiljada ljudi koji su bili bliski režimu, da se ne isporuči Slobodan Milošević Hagu, nego da ga mi, da mu sudimo ovde, da bude suđenje, recimo, u Sava centru, da to prate sve medije i da on direktno se sučeli sa ljudima koji su izgubili decu, koji su izgubili najmilije, koji su izgubili imovinu njegovom sumanutom politikom, tako da lično vidi kako to izgleda i onda poziva toga da se odluči narod koji na referendumu kakav oblik kazne će da bude. Mene to dalje ne zanima, ali smatram da treba isto postaviti vraćanje smrtne kazne za veleizdaju, iako narod to prihvati ili ne prihvati, ali narod da mu sudi i narod da ga kazni. Hag je na taj način mogao biti potpuno eliminisan, a ne ono sramno isporučivanje. E, to sada treba odmah u startu reći ovima, da se to više neće ponoviti i da građani Srbije traže slobodu, traže pravdu, a mora se, znači, tim ljudima, svi će biti pohapšeni i bit će im suđeno za veleizdaju države, za pljačku države i lustracija i konfiskacija.